Serbona. Radio Serbona. Dobar dan, poštovani slušalci Radija Serbone. Pozdravljam vas iz suncem osunčanog i obasjanog i prelivenog Zemuna, Beograda, Srbije. Pomaže Bog. Sa nama danas u studiju, sad ću da upotrebim najavu koju je nedavno napravio u svojoj emisiji mladi kolega Teša Tešanović. Sa mnom je u studiju pisac i istraživač jezika Radovan Damjanović. Pomaže Bog, brate Radovane. Bog pomog, braćo. E sad za početak, ja bih hteo sad ovako čisto kao neku najavu ove današnje emisije da pročitam nešto ako mi dozvoliš, jer je to da kažem negdje mali uvod u ovu našu priču današnju, koji navodno posljednja želja Stefana Nemanje upućena Svetom Savi. A ti će nam posle reći kako je to nastalo. Čuvajte, čedo moje milo, jezik kao zemlju. Reč se može izgubiti kao grad, kao zemlja, kao duša. A šta je narod izgubili jezik, zemlju, dušu? Ne uzimajte tuđu reč u svoja usta. Uzmeš li tuđu reč, znaj da je nisi osvojio, nego si sebe potuđio. Bolje ti je izgubiti najveći i najtvrđi grad tvoje zemlje, nego najmanju i najneznačajniju reč svoga jezika. Zemlje i države se ne osvajaju samo mačevima, nego i jezicima. Znaj da te je neprijatelj onoliko osvojio i pokorio koliko ti je reči potro i svojih poturio. Eto, to bi bilo to. Divno je, stvarno. Jesam lepo pročitao. Da, i ja sam uživao. Iako znam da to nije rekao Stefan Nemanja, ali... Ma zaista i lepo. Da, lepo. Lepo je, poučno i istinito je. I to je napisao naš sugrađanin koji živi ovde u Sremu na Novom Beogradu, Mile Medić. Eto. Da. Ništa, pozdravljam Mile Medića. Da, pozdravljam. Nadamo se da sluša ovu emisiju, ako čućemo snimak. Sluša. Pozdravljamo ga i zahvaljujemo se na ovome. Bila negde ideja naša da krenemo baš bukvalno od samoga tog nekog starta, početka jezika. Zato smo i negde stavili da naziv emisije bude na početku beše reč. Reč može da ubije, ali reč može i da blagoslovi i da ozdravi čoveka. Da. Međutim, možda neko koje, da kažem, više uveri od nas, možda bi mu to zvučalo pretenciozno da koristimo, da kažem, taj biblijski citat. Međutim, to je velika istina. Reč je zaista bila na početku. I najveća stvaralačka snaga je u rečima. Ako su reči istinite, onda su samim tim i prave i iz njih zaista može da nastane nešto, koliko god to izgledalo danas ljudima neverovatno u ovom, da kažem, pozitivističkom, materialističkom svetu, da može nešto, ako se to prevede na fiziku, reč je vibracija, znači energija, i ima mnogo smisla. U toj nekoj, da kažemo, nekoj pripremi ove emisije koju smo započeli pre nekih pola sata. Da. Palo mi na pamet da koliko je reč u početku, ta neka smisao reči, izgovorene reči, tog nekog značenja, sve te neke poruke koju su te reči ne sasvim onako slučajno osmišljene, nego baš bukvalno zato, znači da ukažu, da pokažu, i zbog te neke svoje, da kažem, vrednosti se onako, neka davna vremena su se vjerojatno retko izgovarale reči.
jer su imale neko značenje i znalo se tada šta se sve sa rečima može postići. Kako vi sad to procenjujete ili ti kako procenjuješ da šta se danas radi sa rečima, da li su reči izgubile značenje ili nam trebaju prevodioci? Prvo, ljudi uopšte ne razmišljaju šta pričaju. I ono kad nešto slušaju, misle da razumeju i da znaju značenje tih reči. Možemo da pođemo od najbanalnijih primjera, ono od imena ljudi. Ljudi uopšte ne znaju, recimo, šta mu znači ime. To je stvarno mnogo smešno. Da. To je ono, recimo, prvo. Onda, jedno je značenje reči bilo, recimo, pre 100 godina, a ista ta reč pre 500 godina je značila nešto drugo. Ja mogu da dam dosta takvih primjera. Recimo, kako se menjaju značenja. Recimo, u srpskom jeziku pravo znači pravo. I tu ima veze posle i sa pravdom. To je znači ni levo, ni desno. Pravo u centar. Pravda. A kod Rusa je pravo desno. Zato što je desna je prava strana. Prava strana, pa. Ali to samo govori koliko je bogatstvo srpskog jezika. Ja ne znam da li sam rekao, verovatno nisam u ovoj emisiji, jer srpski jezik je najstariji jezik. I iz njega su se razvili drugi jezici. Sad već možda neko skače, ono menja kanal, gasi. Da. Međutim, to je istina. To je istina. I čak ima kod nekih engleskih historičara da omaklom se, recimo kad smo kod pravde, da je Justinijanovo pravo ime srpsko bilo upravda. A ako sad idemo na latinsko Justinijan, od onog justicija, to dolazi od izustiti. Ono što je englesko justice. Iskvareno latinsko, a latinsko je iskvareno srpsko. Znači da je engleski jezik u najboljom slučaju druga, u stvari treća kopija srpskog jezika. I u isto vreme, koliko je, da kažem, kopija, sad da se vratim na te strane reči. Ono, i na Mileta Medića, kad jako mu je to lepo i ja volim to uvek da čujem. Međutim, te strane reči koje dolaze nama, one su u stvari srpske reči deformisane. Da. I mi ih ne prepoznajemo kao srpske reči, kao ovo justice. Pa, ali kad se to uprosti, pa se svede na justicija, pa onda na usta, da, to je to. Da. Jer presuda se donosi izgovaranjem. Izusti se. I to je prosto ko pasulj. E sad, kad je ovako prosto, ljudi kažu nemoguće. Nemoguće je prosto. Ne, mora da bude komplikovano. I onda ja im uvek dam primer Teslinog motora. Sad svako govedo može da napravi Teslin motor. Uzme žicu, savije, jel tako, šta je tu, par komada gvožđa i žice. Da, to sam mogu i ja. Da. Da, to si mogu i ti. I ja, i svako od nas sad može da napravi Teslin motor i da kaže, ma daj, šta je taj Nikola Tesla, bre. E, to je ta priča, a u jeziku je to još drastičnije. Poslije kad čovjek kaže, pa nemoguće. Pa moguće. Ali ovo što ja pričam, to su pričali ljudi pre mene. Ja to stalno naglašavam. Stalno to naglašavam. Pre 200 godina Pavle Solarić je dao rečnik 700 reči latinskih koje su ušle u latinski fond iz starog srpskog jezika. Vetog srpskog, kako on kaže. I te su reči apsolutno naše. Evo sad, jedan možda ovako termin, sad mi pada na pamet. Recimo urin.
to je u stvari Jurin, ono što juri iz nas. Da. Pa, mnogo je prosto. Jeste. Ali toliko je prosto kao Teslin motor. Da. I kažem sad kao vidi ga ovaj, kao šta sad on tu pametu. Ali ja ništa, ja samo ponavljam ono što su rekli ljudi pre mene. Još te ne želim sebi da dajem na značaju. Ali zaista, jer ja sam samo sklopio ono što su već pričali ljudi, prilagodio savremenom srpskom jeziku i to sam, kako bi rekao, prikazao. Da, i onda ti ljudi kažu šta ovaj lupeta. Da, šta ovaj lupeta. Jer ljudi ništa ne znaju. E, ovaj, sve kad si to izgovorio. Da. Ovaj, pošto sam ja najavio jedno iznenađenje da, u ovoj emisiji, ja ću sada da obznanim ajde. To iznenađenje. A iznenađenje je to, dragi slušalci, da ćemo poče već tamo negdje od sledeće nedelje u nekom terminu, ponedjeljkom i utorkom, to je da ćete vi imati to zadovoljstvo da slušate gospodina Radovana Damjanovića u redovnom terminu koji će voditi svoju emisiju. Da li si ikad uopšte, si vodio neki put emisiju? Si radio to? Nisam. Eto, znači prvi put, ekskluzivno. Ekskluzivno, da, i drago mi je baš, hoću i ja da imam svoju emisiju. I još da kažem samo kako će se zvati emisija. Pa ne znam, zaboravio sam. Ljudi pojma nemaju. A, ili tako? Pa jesu. To je nažalost istina. Eto, to je to. Jer ljudi se obaveste na Wikipediji. To je najsmešnije. Čovek se obavestio na Wikipediji. Da, što kaže ovdje u Šatročka, kaže ko nema vugla i ima na Google. Da. I sad skoro bila nekad tamo, gledao sam neku. Pa kaže, googlajte. Ona nije normalna žena, ona misli da se informacije nalazi na internetu. To samo nenormalan čovjek može to da misli. A ima tu i tamo ponekao. Ne? Ma ima, ali na primjer, najsmešnija je ta Wikipedija. To je ludilo. Znači, to su potpuno pogrešni podaci. To piše ko stigne, menja ko stigne. To je smešno. I čovjek se, kaže, obavestio na Wikipediji. Kaže, bilo je na Wikipediji. Brate, bilo je i na Tarabi. Mogao si da se obavestiš i na Tarabi. Jasno. Šta se, ovo sada, da kažemo, ti si autor određenog broja knjiga. Ja bih sad pomenuo neke, srpsko-srpski rečnik prva svjetska i srpsko-srpski rečnik druga svjetska. Onda tu postoji Žrnov, srpski Avalon. Da. Ovaj Rimljani... Slovenstvujući. Slovenstvujući, Pavla Stolarića. Jeste. To je prilagođen naslov. Aha, okej. Okay. On je u stvari originalu Rimljani slovenstvovavši. Aha, okej. Okay. A što znači Rimljani koji su nekada bili Sloveni. Da. Jer nekad u srpskom jeziku se dosta koristio particip, participska konstrukcija, to je latinski izraz. To znači na strani ležati, kad se bukvalno prevede. Znači ni tamo nisi ni na leđima, ni na stomaku. Nije ni glagol, ni imenica. Ako bi publika, sad možda sam pretarao sad s gramatikom. Ja pretpostavljam, vezano za ove, čitajući ove naslove knjiga, ja negde pretpostavljam da su se izdavači, da se biju oko toga ko će preda izda tu što više primjeraka. Negde su ovi... Pa nemoj, brate. Mislim, pošto je to jako popularna priča, to su će više naslovi na sve strane pisci vaših. Izdavači su ološi. Šta oni rade? Oni idu na američku top listu. I onda tamo u tih nekih jadnika, ko zna ko tamo pišu te romane, roboti valjda. Verovatno. Neki softver ima koji piše romane. Ja sam ubeđen u to. Pa to copy-paste. I onda neki tamo lektor to malo skarabuđi. I onda oni to prevode. I tu tako to štampaju ovde, to smeće. Onda samo promene redosled rečenice i štampi novo. Pa, otprilike. Ja sad ne znam, zato sam se nasmejao. Ko to čita on? Pa ne znam, vidim, kupuje se to. Šta valjda reklama?
Da. To narede tamo preko tih, šta se čita, šta je moderno, kao ove godine će se nosi, ne znam, ove zime će da se nosi, ne znam, crveno, čita će se nešto, knjige koje su plave korice. Tako, a kako oni, kako možete ti izdavači donose odluku ovaj, tipa koga će štampati? To znači, ukoliko si se recimo pojavio tri puta na televiziji, šest puta na Farmi, dva puta u reklami, da, i ne znam, ono, jednom ono na nekoj paradi, to vjerojatno pa to je određe tiraž. Zamena tezak. Kaže, starlete pišu knjige. Nekad su u narodu bile dve, mislim, to starlete, to su bile kurtizane i kurve. Ove što manje naplaćuju su kurve. I to je to. I sad one pišu knjige. Mislim, to je okej. Okay. Ja sam veliki demokrata. Ja sam veći demokrata od pokojnog Zorana Đinđića. Jer ja mislim da svako treba da piše. I svi treba da štampaju, da objavljuju. I onda to je to. Da. Da izađu, a da se vratim na izdavače. Oni su ološi koji jednostavno diktiraju tržište, gutaju te manje, koji pokušavaju nešto da, da kažem, nešto izdaju, i sve se svodi kao i velike televizije. Znači, to je isti program za glupljivanje. Kao što imamo ove televizije sa tim realitima što si pomenuo, isto to imaju ti izdavači i tu i tamo ubace nekog kvalitetnog ili polukvalitetnog pisca, bez obzira koje žanre. Recimo, ja volim da pročitam, retko se to nađe, nešto kao iz krimi, kao da su ubistva, ono, i to, to volim da čitam, ali nema to, i ako ima, to su slabi prevodi. I onda ovaj, čitao sam, ne znam, neke skandinavske pisce, kao, ne mogu da se seti kako se zove, ali ne drži mi pažnju. Ove, tako da ja sam svoje knjige štampam u, ove, i onda nosim po gradu. Ono, zovu ljudi telefonom, ja se s njima nalazim. Tako to funkcioniše. Ja sad pretpostavljam sada na ovom sledećem samim knjiga, ovaj, slušalci, čisto verovatno ih zanima, na kom štandu, u kojoj hali, ovaj, će moći da... Ja sam preko 10 godina sedeo na jednoj šipki u hali 1, koja je bila prema hali 14. To je ona četvrtasta hala. Hala 1 je okrugla. I tu sam se smrzao na toj šipki. To je debelo gvožđe onako. I sedim tu, i onda me terala i policija. Ovaj, x put. Jer, ali dobro je bilo. Ovaj, došao jedan onako tamnoputi sugrađani, prodaje tašne i drži na svakom prstu po jednu tašnu i stane pored mene i kaže, kolega, kako ide? Ja od tog dana sve ljude koje sretnem zovem kolega. Inače, evo, moram da napravim ovde rez. Kolega je srpska reč. On, to su oni iz istog legla. I od toga dolazi latinska reč legija, gde kad se sleže na Kosovo vojska, vojska se skupljala u ravnicama. Čekaj, otkud sad ovaj legija, kada ovaj, u to vreme nije bilo Srba na ovim prostorima? Mislim, bar da tako, mi smo tek došli u 7. veku sa Karpatom. Da, ovaj, tera nas je karpatski medved kapital. Posle ga je ubio Čaušesku. Evo o čemu se radi. To ću jednom prilikom detaljno da opišem. Vidi, pravili su obilaznicu, petlju na autoputu kod Sremske Mitrovice. Iskopaju 20 grobova. Po dva kostura, jedan kostur, bilo preko 30 kostura. I oni sad datiraju to po novcu, oružju, to između prvog i četvrtog veka naše ere.
i to je tačno rutina. I neko se zezne od tih arheologa, a ja najviše volim arheologe. Pošalju to jednom doktoru u Novi Sad te kosti da ustanovi kao koje su etnosa, porekla. Doktor čega? Doktor forenzike, danas bi se reklo, jel? Da. A ranije se govorilo patolog, šta? Da, patolog, da. I on kaže, od svih kostura pregleda on tu materijale, kaže, dva kostura su romanskog porekla, dva su germanskog, a ostali su slovenskog. Ovaj arheolog napisao posle čitavu stranu u časopisu. Kako je to nemoguće. Kako je kao doktor ne zna. Pa onda doktor poludeo, rekao da mu više nikada mu se ne obrati. Jesu zazidali te ovaj, ili šta su radili, posuli beton ili pa i verovato, šta je tu smešno? Što je sigurno, znači, prisustvo Slovena od prvog do četvrtog veka u Sremu. Pametnom dosta. Sad šta, kao nisu mogli da preplivaju Savu, kao šta? I to je ogromna jedna humka, koliko sam ono, ja to vidio negde. Mislim, ima, da, to je... Sremo. To je, ima tih, ta, tih, kako se to, Rusi to zovu, mogila. Mm-hmm. Ima toga dosta, ti tumuli. Mm-hmm. I ta arheologija, to je posebna priča, jer tu ima visoki sveštenici, žrečevi arheologije, koji su zaduženi da to sve kriju. I naročito je poznat taj jedna ta osoba koja ima nadimak po jednoj štetočini. Po štetočini ima nadimak. On je vodeći arheolog od nas. On to sve krije, radi, sve što mu se kaže. Tako, to je jedna velika posebna tema, arheološka. Ali, gde smo ono stali? Nešto je bilo oko izdavača, jel? Da, pričali smo o Ološu nekom. Da. Da, pa to je to. I onda ja sam shvatio da moram ja da... Ja sam u stvari pravi sam izdat. Mm-hmm. A ne ovi što su tamo napisali... Što se zovu sami. Što se zovu sami, to je sramota. Mm-hmm. Mislim, stvarno, ljudi koji tolike imaju financije, to da napišu sam izdat. I možda su oni sam izdan. Sam izdan. Da, i onda u stvari ja sam pravio sam izdat, jer stvarno je sramota nazvati, mislim, izdavačku kuću koja ima ogromne resurse, jer to je termin iz Rusije, sam izdat. Iz vremena Sovjetskog saveza, kad su disidentski pisci nešto u garaži nekoj skrivenoj na geštetneru, kao to ljudi ne znaju šta je geštetner. To je, ljudi, to je nešto što je bilo pre aparata za fotokopiranje. To je iz onog vremena kad je video player imala samo Cija i drug Tito. To je iz tog vremena. Ne znaju ljudi, kako sad da objasnim ljudima šta je geštetner? Pa ne znam. Nemoguće. Ne mora da idu na Wikipediju. Zobavest. Znači, sve ove knjige koje su izdate su samo izdate. Da, i to je tako godine. Pa rečnik, prva svjetska rečnika je izašla pre 17 godina. Molim vas lepo. Ja imam CIP Narodne biblioteke Srbije iz 1999. Molim vas lepo. Ja sam 17 godina na ulici. Borbi. Znači, trčim, stavim knjigu u džep i trčim, idem u prevoz, nosim nekom čoveku, on me zvao. Dobro da je ova dala nova demokratska vlast mobilne telefone, pa mogu ljudi da me zovu. Da, toliko su... I da. Vidim, evo, danas su dali lepo vreme. Mislim, hvala im. Teško da su oni, mislim. Ima sad koji zadužen za lepo vreme. Ima, da. Nego, šta sam htio da kažem, htio sam samo čisto da najavim slušalcima da ćemo se potruditi u neko najskorije vreme da sve knjige iz tvog opusa da... Biće toga još, za sad su samo 4 naslova, znaš. Da ćemo mi napraviti određenu mogućnost slušalcima da preko našeg sajta koji je u funkciji, nadam se,
da vršimo prodaju tih knjiga. Pa to bi bilo lepo, zato što bi oni ljudi imali da kažem mogućnost da nekom nešto lepo pokloni. Mm. Jer sad ja nisam lažno skroman čovjek. I moram ovo da kažem, i zato što je ovo moje prvo gostovanje i tako dalje. Ljudi, ja sam najveći živi pisac u Srbiji. Verujte. Ja ne pišem romane, ja pišem rečnike. To je malo teži žanr za čitanje, ali da. Tako je. Ja kad hoću, recimo, šta je meni najlepše? Uzmem neki rečnik i čitam. I to je za mene krimić. Da. Šta ja tu vidim? Ali zaista je tako. Ali zato što već skoro, pa nije skoro, nego 40 godina se o time bavim. Ne. Ne. Nego toliko baš... sam se hvalio, ali u stvari nisam ni rekao ni 1% od mojih, da kažem, mogućnosti i talenata. Dakle, mislim, zaista odvratno bi mi bilo, evo, tu smo, naši smo, Srbi smo, sada se nešto prenemažem, ne znam, da glumim neku skromnost i tako. To je stvarno odvratno. Evo, šta ti misliš o tome? Ja mislim da si potpuno u pravu. Mislim, čekaj, čoveče, uložio sam ceo život u ovo. I sad da dođe neka žvalava klinka koja je završila neki John, ne znam šta, ne znam šta, nešto. Da, da, da. Bla, bla. I kao ona će da, ne znam, da mi kaže da li je to dobro ili nije. Jasno. Pa to je ponižavajuće. Jasno. Ošto je to, neću da komentarišem. Jasno. I na kraju krajeva, ljudi moji, ja sam kod najvećih živih lingvista, slavista, bio student. Kod pokojnog Dimitrija Bogdanovića, koji je bio alfa i omega staroslovenskog jezika, ja sam kod njega dobio 10. Molim lepo. I toj predmet se zvao staroslovenski jezik i ćirilska paleografija. Iz latinskog sam dobio 9. Znači, eto, a iz engleskog 7. I tačno se vide prioriteti. Kako pada koncentracija i interesovanje. Znači, nema, sve i dokumentovano. I zato kažem, kod ovih ljudi koji se bave jezikom, koji znaju o čemu govorim, oni znaju da sam u pravu i oni me podržavaju. Ja se nadam, ja sam verujem da ćete naći dosta poklonika te reči među našim slušalcima u budućnosti, tako da ćemo taj neki serijal, emisija, tako i da nekako osmislimo, to je sliče to da osmisliš. Hoću, da. I preotvorit ćemo ovu radio stanicu, i to je nama negdje jeste namera, da pretvorimo jednu veliku učionicu, pored, znači... Da. To treba, to je neophodna stvar, zato što zaista da ljudi imaju neki drugi izlaz, da ne moraju da ono što kažu samo da gledaju onoga što drži ovako. Aha, mislim, tako, da tako, i one druge, one neke, one babe neke koje nešto prosipaju neku mudrost. Da. Mislim, sad je ovo ružno što ću reći. Mislim, nema veze ni sa lingvistikom. Nema veze, sad ćemo napravimo pauzu, reci to ružno, idemo na pauzu, pa će ljudi zaboraviti dok se ne vrati. Mislim, te su babe možda i 20 godina mlađe od mene. A meni da, su babe. A babe su. To je užas. A ti izgledaš ko mladić, izgledaš mlađe od mene. Izgledaš. Odnosu mi na malo jednu pauzu i eto nas za 5 minuta. Ajde, baš. Serbon. Serbon. Poštovani slušalci Radio Serbona, evo nas nazad u studiju, sa mnom je u studiju najveći živi srpski pisac Radovan Damjanović. Stali smo negde na, kako se zove, počeli smo pričamo o babama i da je otprilike... Pa to je užasno, nismo trebali tu temu da pokrećemo. Dobro, pričat ćemo. Zato što je grozna i istinita. Da. Tako, bolje to sad da ne pričamo o tome, molim te. Ne, nećemo pričamo. Jer strašno je to. Evo ja ću da, evo ja mogu ovako da te pitam, ako možeš da nam kažeš značenje slova P. Konkretno, imali smo
određene komentare na Facebooku vezano za naziv Radija Serbona. Da. Pa su, su neki dušebrižnici se dosjetili da ovo B im liči na neke šestice, pa je onda, da, pa neki masonski znak, neka piramida, pa ono. Pa ima oštrinu zato što je grebano na glini i na drvetu. Pa eto. To su stara slova, ona su uglovita, jer je pisano na tvrdoj podlozi, ali oni ne znaju to. Ma ne treba bre da obraćate pažnju na to. To ima, da kažem za slovo, u našem tom mnemotehničko, kako se kaže, mnemotehnička pesmica Az buki vede, dobro jest živeti, dzelo zemlja iže i džerv, kako ljudi mislite, naš ruci slovo tvrdo, teško slovo za pisanje, tako dalje, reč teška, ali da se vratimo na B. To je u stvari glas. Buki, buka. Buka, zvuk. I to je to. A može da bude i Bog. I to je to. Znači, vrlo važno i počinje, ne bi azbuka počinjala, jer A je uzimanje vazduha. A, ja. Ja određujem. I onda idemo kroz azbuku, idemo, dođemo do sredine azbuke. Tu su slova M i N. Mne, mene. Znači, čovek u centru sveta, centru kosmosa. Samo tako može da ga sagleda. Rođenje je A, plač deteta i izlazak duše Š. Ćao. To je cela priča. Znači, srpska azbuka ima celu priču. Nijedna druga to nema. Ma nemoguće je to tako. Nemoguće. Ali treba se da kažeš keveti. Da. Ti ćeš da mi kažeš. Da. Ajde, krenemo sa srpskom azbukom. Da. Postoji tu, opet, podeljena su tu neka mišljenja, razmišljenja. Yes. Jedni su za vuk, a drugi su protiv vuka, upropastio nas je, uništio nas je. Da, pa ja nisam ni za, ni protiv vuka. Ja vuka sagledavam u vremenu. To je, pošto ljudi ništa ne znaju, oni kao čuli su da je vuk bio austrijski špijun i kao sad je radio za Austriju. Međutim, u životu stvari su iznijansirane. Nije svaki vuk Vuk Drašković ovdje. Nije svaki vuk. Evo, bio sam sad na selu ovih dana, došao je vuk u selo. I toliko je iznemogao. On je propao u šumi, ne može duvati nijednu životinju da jede. I neka pulinka se oštenila u jednoj staroj kući. I on je njoj pojeo decu. Degradirani vuk došao jede štence od tri dana. Da. I šta je bilo s ovim našim Karadžićem? Karadžić je čovek koji je mnogo doprineo, naneo je neku određenu štetu, ali ono što je kod njega po meni najveća greška, što se bazirao samo na jekavsku varijantu srpskog jezika. Mada je sam govorio da je i lipo i lepo, da su to sve latice jednog cveta. Ali naknadno su lingvisti izbacili ikavski iz srpskog fonda, predali ga Hrvatima koji nikad nisu bili ikavci, i mi smo došli do toga da danas imamo kao ekavsku i jekavsku varijantu. E, vuk je bio samo jekavac. Čak dotle je išlo da je pogrešan naziv, naslov njegovog rečnika. Recimo, to je malo ljudi zna. Zove se Riječnik. Treba da se zove Riječnik. Jer se kaže riječ. A ne riječ. Ne riječ, da. I mnogi ljudi ne znaju da je u, recimo, reč brijeg, nemam i jekavsku množinu. Ne kaže se brijegovi, nego bregovi u jekavskoj varijanti. Znači, ljudi ne znaju ništa. Da. I sad tamo se on nešto ispilio, čitao od nekog tamo blesare nešto, i onda uzo i sad pljuje po vuku.
taj Vuk je bre jedna bre sirotinja, jedno siroče bre. Jeste rekao Basara ili si rekao Blesara? Blesara si rekao, Neka Blesara, da ne znam šta mi je bio. Da. I ovaj, i sad on je iz Turske, pusto Turske, ono, krenuo u svet, hrama na jednu nogu, krao knjige. Naše srednjekovne rukopise iz srpskih manastira. To je tačno. Ali gledaj sad što je rekao Crnjanski, život komedijanta. On ukrade te knjige, proda ih tamo u Beču, uzme dobrih para, da možda živi. I te knjige odu u razne zbirke, državne i privatne. Kod kolekcionara završi. Zahvaljujući tome, mi imamo uvid u te knjige. Da, vidiš ti to? A da su donete u Narodnu biblioteku, izgorele bi sa onim drugim knjigama ili bi nestale. Jer sad se vodi između ostalog i velika polemika da li su knjige sve izgorele ili su maknute. Šta god, ako su maknute da ne možemo da dođemo do njih, kao da su izgorele. Kojih je neko, što bi rekli, ovaj, lapio. Podhranio. Podhranio, da. I ovaj, tako da ja nisam ni za ni protiv Vuka, znaš. Dao je on dosta. E sad, jeste on upao austrijski projekat? Jeste. Ali, ovaj, i Đuro Daničić isto. Čak i više od njega. Jer Đuro Daničić je stvorio Hrvatima jezik za račun Austrije. Odnosno, malo prilagodio srpski. U stvari nije ga ni prilagođavao, nego ga je tako dao. To je istina. Tako da, ovaj, pričat ćemo još o Vuku. Nemam ja, kažem, nikakav ja tu nemam, niti ga volim, niti ga ne volim. Ali ono što zameram ljudima, što ne shvataju vreme. Oni ne shvataju da taj Tršić, taj Jadar i Rađevin, da su oni do 1833. bili u Turskoj. Znači, nisu bili u Miloševoj Srbiji, dok on nije oslobodio šest snahi i dobio tehati šerife i tako da. Sve što kad taj, on kao Vuk živi u Beču, pa gde da živi? Da sedi kući u Turskoj, šta? Mislim, ljudi su stvarno ne znam ništa. Ili ne znam u Beogradu da se življava knez Miloš. Ja inače cenim strašno kneza Miloša. Mislim da je bio veliki dobrotvor i domaćin. On je u stvari ustrojio Srbiju, podelio zemlju. Napravio da Srbije je zemlju bez feudalaca, bez latifundija i državu sitnog zemljišnog posjeda. Da je svaki čovjek dobio zemlju. Veliki čovjek. Nije bilo gladi. Stvorio jedan slobodan prostor da su mogli i Srbi da beže iz drugih okupiranih srpskih prostora. Najviše od turskog zuluma i arnautskog, to je isto. Kakve veze ima, mislim, ono, zulum je zulum. Da nisam ovaj čuo na početku, da si pomenuo Miloša, pomislio bi na neki drugi istorijski period, ovaj, to bekstva i jedino mesto gde je moglo da se... Da, pa to je, ovaj, to je, tako se ponavlja u nekim, ovaj, tako je bio 19. i 20. vek. Ovaj, bio stalo ovaj, bežanije. Ovaj. Tako da, to je tako. Biće bolje, znaš. Kaza to mi je. Svakako. Kaza to mi je. Znači, otprilike sad, po tom principu... Ovaj... Sako Tarabić, izvini, znaš, kaže, kaza to mi. Da, dobro, dok se ne javljao. A kaže mi, ovaj, znači, sad otprilike, po tom nekom principu po kom je i Vuk, ovaj, nehoteći, ovaj, sačuvao mnogobrojne knjige i spise od uništenja. Da. Tako ćemo vjerojatno i mi sada sačuvamo, pošto ovaj, pola Srbije živi van Srbije sad. Ovo sad što nam se dešava. Pa ovi, mislim, sačuvat ćemo se mi koji smo u Srbiji. Ovi, Boga mi ne bio na njihovo mesto. Je tako? Pa ti bre čoveče, pratiš vesti. Ne, znam, kažem, ali ovi... Pa šta znaš? Pa šta je rekao Putin? Pa šta je rekao Putin juče? Znaš šta je rekao? Rekao je da se smire. Ne bre. Rekao je da
deca da se vrate, ruska deca u Rusiju. Svi koji studiraju preko. Pa znaš ti šta je to? Plus onih 40 miliona što uvežbavaju sklanjanje. Ja sad ne bih volio da živim u Kaliforniji. Majke mi ti kaže. Hoćemo da uputimo sada pozdrav. Na mailu sam s jednim mojim drugom, znaš? On hoće da beži, ne zna, kaže u Sierra Nevada da beži negde, ne zna gde će da beži čovek. Da. Čim je to čuo? Troje dece, brate. Nema tu zezanja više. Ja ne znam da li bi smeo da uputim poziv ljudima da se vrate, ali... Ma nemoj da ništa, bre. Ma, ovde neće ništa da bude, meni je kazato. Onda vas pozivamo, slušalci koji živite u rasejanju, da polako se spakujete i da se vratite nazad u... Kupite zlato i dođite. Da, kupite, da, nemojte dolare, nego zlato. To više neće ništa da vredi. To će biti papirići. Pa papirići. Nek šta će ovi što slažu papiriće sad na sve strane? Pa neka tapetiraju posle sobe. Valjda će se potpali. Inače, ti si poznat da kažem, među ljudima koji prate tvoj rad kao vrstan poznavalac istorije Hilandara i, da kažem, Srbiju doba Nemanjića. Pa da. Da, bez lažne skromnosti. Da li bi mogli to isto da uvrstimo u jedno tema? Pa može, a možda će i ljudi, publika da se javi pa da nešto ljudi pitaju šta je konkretno interesuje. To je ogromna tema. Da. Ja sad, na primjer, pišem tekstove za Treću svetsku rečnika o caru Dušanu. Dajem neke, konkretizujem neke primere. Jer ljudi ništa ne znaju. Oni ne znaju da car Dušan kad je osvajao tu Vizantiju, pa tu uopšte nisu živeli ljudi bre Vizantinci. Ko su bili Vizantinci? Pa Vizantinci su bili razni ljudi, pripadnici establishmenta koji su vladali pokorenim slovenskim stanovništvom, da ne iskoristim ovu prokazanu reč srpskim stanovništvom. I car Dušan je zavladao dokle je srpstvo. To što se on proglasio carem Srba i Grka, zato što su tu bili neki manastiri koji su bili s grčkim monasima i bila su neka vlastelinska imanja kojima su vladali vlastelini koji su govorili grčki. Zato on bio car Srba i Grka. Ali sam prostor, sela koje, da kažem, koje se nalaze u delovima Makedonije, Trakije, Grčke, čisto srpska, slovenska naselja. Dokumentovano, imam sve dokumentovano, ne pričam ništa napamet. E sad što to nije popularno, što se to ne da u javnost, pa svašta se ne da u javnost. Pa ne da se da se zna da u nekom trenutku Srbija izlazila na tri mora. Pa da. Pa da. I u tom smislu sad ti treba da sagledaš i našu historiografiju, pa zatim i lingvistiku, a iznad svega stoji politika i taj pritisak. I to ti je tako. I sad u tom kontekstu, znači, mora da se prezida cela kuća. Imamo jednu neku kao građevinu koja se zove naša nauka humanistička, koja je potpuno izmišljena. Potpuno izmišljena, ali potpuno. Dao sam ovaj primjer s ovim grobovima iz 1. do 4. veka, da su Sloveni u Sremskoj Mitrovici. Većinski sahranjeni ljudi. Sahranjeni, znači nisu i pobili pa bacili u jamu, kao nije to bio Jasenovac. Ili Jadovno, ili šta ja znam. O tome ti pričam. Da. Jel ima ovde, kako bi rekao, mogućnosti, stvarno ja bih volio da ljudi postave pitanja, da se jave na mail ili na, ne znam, na sajt, da pitaju šta ih interesuje. Jer ja kažem, evo, ja nisam vezan lancem, ne znam, za antičku istoriju ili za srednjekovnu ili za ovu modernu istoriju. To se nekad zvalo polihistor. Jako ću da sagledam istoriju u totalitetu, a ne ono, pa nisam ja oftalmolog, brate. Kaže, on je stručnjak za prednji režanj oka. I ovaj zna samo 1945. godinu šta je bilo u Beogradu doktorirao.
Ma nemoj, brate mi. Mi ne znamo što nam se dešavalo do pre 10, 15, 20, 50 godina. Ne, ovaj. To je ta hiperspecijalizacija koja je vedena u nauku, to je svetski trend. Znači, ti imaš fah idiota koji ono poznaje samo vinogradskog puža, doktorirao na njemu, a ne zna ništa o pužu golaču. Da. Ne znam kako bi ti to plastičnije objasnio. Se zamisli ti, govoriš o jeziku, a ne poznaješ ta takozvana starobalkanska plemena. Kako su se oni zvali, koje su ostaci njihov jezika, kako se rekonstruiš i tako dalje. Ja tako? Onda ideš u srednji vek. Imaš povelje, imaš takozvane darovnice, gde su poklanjana sela manastirima i ti vidiš da su ta sela u današnjoj Grčkoj sva imaju srpska imena. Nisi selo u Grčkoj koje se zove Srpčište. I napisano na grčkom malo drugčije. Znači, to je to što ljudi ne znaju ništa. E sad, pošto sam ja prosni radnik, ja imam tu, da kažem, uslovni refleks da pokušavam ljude nešto da naučim. Ili da im stvorim, čak radim po onoj poslovici, nauči ga da lovi ribu, znaš. Da ga naučim da misli, pa nek sam radi, nek čita i tako dalje. Ja ću da mu dam neke odrednice. Ja uvek preporučim neku knjigu, nešto, da ljudi čitaju. Malo da se obavest. Tako i ovo. Ima, recimo, probaću da sastavim spisak od jedno stotinjak neophodnih knjiga koje bi svaki čovek koji smatra da je Srbin ili želi da bude Srbin mora da pročita. Da. U svom veku. Nije to sad da on ima, ne znam, imaš nedelju dana, mora da pročita što je to. Ne. Čitaj pa vidi, ako ti to, ne znam, nešto znači, ideš dalje. Ako ne, ima nekoliko test knjiga koje testiraju čoveka da li je Srbin. Evo, recimo, jedan od testova ovako izgleda. Radiš nešto ceo dan, mrtav si umor. I u 10 uveče legneš u krevet, mrtav umoran, i uzmeš knjigu Stanislava Krakova Život čoveka na Balkanu. Ako zaspiš, nisi Srbin. Da, jasno. Ko je zaspo, taj Srbin nije. Jer ujutru u 6 sati si završio čitanje i ono kao, juriš. Juriš. To je tako. Da. To su neke jednostavne stvari. I samo, kao Teslin motor, radit ćemo samo jednostavne stvari u tom jednostavnom fazonu. U suštini, možda je to i najteži put. Znaš? Ali nekako, ja nekako zamišljam da jeste najteži put, ali mislim da je jedini koji donosi, koji može da donese neke plodove, ono, i konkretno neku, ovaj, stvori taj neki proizvod koji će imati smisla. Jer ovaj, ovo sve je neka formalna priča, formalno neko, baš mi bio ovaj Danilo Tvrdišić pre neki dan ovde u studiju, pa smo tu negde zajednički konstatovali da sve ovo liče na neko šminkanje leša. Ovaj, da se tu stvari ništa ne, ono, konkretno, nemaš ti ništa, ovaj, dobiješ samo na kraju, dobiješ našminkan leš. Da. Nemaš šta radi s tim. Ovaj, ali kad, ako krenemo tu neku laganu gradnju, da, ovaj, opet sklapanje tog mozaika koji je rastrojeno 1000 komada. Da. Ovaj, da jednostavno nakon izvestnog vremena ćemo sklopiti mozaik. Da. Ali bitno znači da za početak poređemo deliće, da ih definišemo. Tako je. Po bojama, po obliku, po ne znam čemu i to, da krenemo polako da slažemo. Strpljenje, upornost, vera. To je. I onda će biti u redu. Jer ono što kažu, uvek se setim kako su ona najmanja partija bila ona u carskoj Rusiji. Najmanje imali sledbenika. A zvali su se Velika partija. Bolševici. To je dobro. Da. Bilo njih trojica. Velika partija. Velika partija. Bolševici. Viš, to je sve inženjering.
kako je to urađeno. I ništa to nije bez veze. Dobro, znači, evo, polako da privodimo kraju ovu emisiju koja je sa najvećeg i najuticajnijeg radija na ovim prostorima, Radio Serbone, pa da krenemo tomu. Pa tako je. Evo, to ćemo morati da ponavljamo onako do beskonačnosti. Pa jest. Pa dok ne postanemo, pa naravno. Pa uvek, kako je rekao Mao Tse-tung, veliki marš je počeo prvim korakom. Tačno tako. I on je rekao, ne znam da li on rekao, uvek to brkam, da li je to rekao Mao Tse-tung, da li je rekao Buda, ne znam ko je rekao, neka cveta hiljadu cvetova. Neko je to rekao. Meni je to ono super, ono kao, neka cveta hiljadu cvetova. Onda neka cveta hiljadu cvetova a do u Srbiji. U Srbiji, pa. Nemoj da mi je šaraš tamo po Evropi. Pa teško da Mao Tse-tung ono mislio na Srbiju, onda... ali u svakom slučaju eto sa tim nekako i da zaključim moju emisiju i da eto čisto posjetim slušalce još jednom od sledeće nedelje, imat ćete priliku, zadovoljstvo, čast i što već sami odlučite na koji način ćete to da iskoristite to vreme. Sledeće nedelje kreću autorske emisije današnjeg gosta Radovana Damjanovića, emisija koja će se zvati Ljudi ništa ne znaju. Radovane, hvala puno na gostovanju. Hvala i vama, ljudi, što ste me pozvali, što ste me izvukli iz medijskog mraka. Eto, to, ja nemam reči koliko sam vam zahvalan. Ma, hvala Bogu. Hvala. Tako da, zaključujem ovu emisiju, još jednom, bit će prilike, opet Bogu hvala, znači od sledeće nedelje da ovu priču još više konkretizujemo. I sa tim negde najzad da zaključim, budite mi zdravi i pravi, neka vas Bog čuva, Srbijo, ne daj se. Radio Serbona.